Možda za vas nove tehnologije predstavljaju džunglu, nešto neobjašnjivo, nešto iracionalno, ali zato smo mi tu da vam razjasnimo i približimo. Dobrodošli u Sokoćelo, emisiju o tehnologijama i IT aktuelnostima. Nakon neuspele NASA-ine misije i eksplozije rakete Antares 2014. godine, dve godine kasnije misija je uspela, raketa je lansirana i očekuje se da u nedelju dođe na međunarodnu svemirsku stanicu gde bi trebalo da otpremi namernice i opremu. Raketa Antares američke kompanije Orbital ATK lansirana je bez problema sa rampe u Virdžiniji u prvom lansiranju kompanije koja sarađuje sa NASA-om od eksplozije koja se dogodila 2014. godine. Antaresova misija sastoji se u dostavljanju preko potrebnih namirnica i opreme na međunarodnu svemirsku stanicu. Očekuje se da Antares, koji je visok blizu 40 metara i teži oko 280 tona, stigne na svoje odredište u nedelju. Iz Američke agencije za vazduhoplovstvo i svemirska istraživanja također su saopštili da će sva svoja istraživanja koja su sami finansirali postaviti na internet na portal PubSpace. Glavna naučnica NASA, Ellen Stofan, veruje da će ovaj potez koristiti drugim kolegama naučnicima, ali i inženjerima i da će ubrzati inovacije širom sveta. Jedini izuzetak su studije koje uključuju patente, materijale koji se odnose na ličnu privatnost, vlasništvo i zakonodavstvo. Kroz transparentnost i inovaciju NASA poziva globalnu zajednicu da im se pridruži u istraživanju zemlje, vazduha i svemira, napisao je u saopštenju jedan od NASA-inih zvaničnika. A Crnogorska agencija za elektronsku komunikaciju i poštansku delatnost isključila je na dan parlamentarnih izbora u Crnoj Gori aplikacije WhatsApp i Viber zato što su, navodno, sa tih aplikacija slate poruke korisnicima koje su neželjene. Sada u Crnoj Gori WhatsApp i Viber radi kako treba, a iz Vibera kažu da je ovako nešto da se nikad nije desilo. U Crnoj Gori je Viber i WhatsApp sada funkcionišu kako treba, saopštile su kompanije Crnogorski Telekom, Telenor i MTEL. Odluka agencije je prema pisanju medija usledila pošto su građanima Crne Gore počele da stižu propagandne poruke iz Velike Britanije i Kine. Direktor komunikacija kompanije Viber za centralno istočnu Evropu Vuk Brajović izjavio je da ta kompanija smatra da je odluka agencije za elektronske komunikacije o suspenziji te mreže bila očekivana i da je to što se, kako je naveo, dogodilo u Crnoj Gori bio izuzetak, ako ne presedan u istoriji kompanije. Viber u svojoj platformi ima anti-spam funkcije koje deluju čim se detektuju takve poruke, kazao je Brajović. Crnogorski mediji prenose da Viber i WhatsApp kompanije kažu da nisu ustupile podatke o svojim korisnicima i da poštuju najstrože bezbednosne standarde i procedure zaštite korisnika i njihovih podataka. Glavno predsedavajući kompanije Tesla, Elon Musk, izjavio je da će u sredu 19. oktobra javnosti predstaviti nov proizvod. Ipak nije rekao o čemu je reč. Osnivač kompanije Tesla, Elon Musk, prvobitno je saopštio da će javnost biti upoznata sa ovim novitetom u ponedeljak 17. oktobra, ali je u poslednjem trenutku došlo do odlaganja, jer je kompaniji potrebno nekoliko dana za završnu doradu, kako je opet saopšteno na Twitteru. Još uvek nije poznato šta nam prvi čovek Tesla sprema ovoga puta, ali nagađa se da je u pitanju nešto u vezi sa novim modelom 3, koji je na proleće predstavljen u formi privremenog prototipa. Druga opcija, o kojoj se takođe spekuliše, je da bi Musk u sredu trebalo da predstavi unapređenu verziju autopilota. Inače, Musk je ranije najavio još jednu prezentaciju koja će se održati 28. oktobra, a reč je o novostima u vezi sa tehnologijom solarnih panela. Toliko za danas iz Sokoćela. Ukoliko želite da znate šta je to novo svet tehnologije, pratite nas. Mi se sada vraćamo u džunglu, a vidimo se sutra. We'll be right back.